Don't die. Lopta, hey. Lopta, jebok, hej, hej. Vodi, lopta, neko od ove strane. Lopta, vodi, Boško. Znaš se polomiti. A njena šest, trčeš, prste, viću. Boj! Da te ti zupički, mater, svoje kaj, koji to ono, ja vam te znači. Ne, ovo, ne snimu. Ovaj gore, ovaj gore, stvar mi nja uvaci. Boj, kakani! Ide, stani, sada, zaga se upiči. A ona, i ovo, ovo, ništa. Pa ja, neka, neko vidi to. Skripa, dodaj loptu. Ja bih šutno ošla bi preko dane kuće. Ajde, neka vidi na taj sam budala. Boli, čovječe, na dva metera, on ne mogu dati lopte u noge. Na dva metera, lopte u noge, da, pa jeste.